koleginica Suzana Spasić je spremna sa svojom sagovornicom i one će nam se javiti iz centra grada, tačnije sa gradskog šetališta, a nalaze se u državnoj apoteci. Pričat će koleginica Suzana sa direktorkom državne apoteke, sa gospođom Ivanom Kostić, a između ostalog razgovarat će i o tome da li je i koliko državna apoteka spremna za predstojeću letnju sezonu. Da li su svi preparati koji su nam neophodni za putovanja i letovanja dostupna, čućemo naravno od koleginice i njene sagovornice. Suzana, dobar dan, slušamo vas. Dobar dan našim gledalcima, dobar dan vama kolege u studiju. I evo smo u našoj gradskoj apoteci s razlogom, s obzirom na ovaj period godine u kome mnogo toga nam treba. Prosto te kućne apoteke ili apoteke za putovanje su prioritet. I danas razgovaramo sa direktorkom apoteke. 8 godina je već Ivana Kostić direktorka apoteke i na poslednjoj sednici lokalnog parlamenta je ponovo izabrana za direktora. Dakle, po struci je farmaceut specijalista i nema odgovornije osobe sa kojom možemo upravo da pričamo na ovu temu. Pre svega, čestitke sve za novi izbor direktorka. Hvala, hvala puno i pozdrav svim vašim gledalcima. Dakle, svakako želimo da porazgovaramo danas sa vama onu priču vezanu za apoteku koja je u jednom periodu bila u vrlo teškom, da kažem tako, finansijskom stanju. Sada želimo da čujemo kakav je aktuelni trenutak u gradskoj apoteci. Pa ja mogu da kažem da stvarno pre nekih 8 godina je bila u veoma teškoj situaciji zato što se nije tačno bilo izdefinisano mnoge stvari u našoj struci i bilo je do zastoja rada, do nekog pada prometa. Međutim, nekom našom brzom reakcijom u dobrom saradnjom sa gradom i gradonačelnikom, naravno i mi kao ekipa kompletna u našoj ustanovi, smo se brzo nekako snašli i krenuli novim putem. Naš podmlađeni kolektiv i timski rad gde zajednički rešavamo mnoge stvari i dao je i rezultate. Mi smo lepo, znači, uspeli da se snabdemo, da su nam apoteke žive, da radimo i na cijeloj teritoriji našeg regiona, da su pacijenti snabdeveni i da svi koji se nama obrate budu rešeni, odnosno obezbeđeni svim neophodnim lekovima. I kada smo kod neophodnih lekova, evo, pošto se na neki način izgubila turistička sezona, više nije ono samo juli, avgust, nego mnogo, mnogo ranije se kreće, ono što je vaš savjet i ono što je neophodno, da li to sve ima u našoj apoteci za jedno putovanje, za boravak negde u inostranstvu, šta je to što vi preporučujete? Naravno da sve to smo prilagođeni svim tim sezonskim dešavanjima. Imamo sad ta period putovanja, međutim i najezdu krpelja i svih tih insekata, uboda koji su mogući posle nekog vlažnog perioda. Sve to može da se reši dolaskom u apoteku ili savetima ili ako je potrebno da se pruži neka pomoć, odnosno usmere pacijenti gde bi trebalo da se jave, da li je potrebno neka hiruška intervencija ili samo dovoljno da se jave lekaru da odu po neki antibiotik ako je ujed krpelja. Naravno da će uskoro da krene i sezona, možda već i jeste, da neki putuju, idu na letovanja. Tu je mogućnost opekotina, odnosno izlaganja suncu i problema koje može to da stvori. I tu imamo rešenja, postoje kreme za smirenje toga ili preventivno kreme sa zaštitnim faktorima koje je potrebno nanositi pre svakog izlaganja suncu. Kada pričamo upravo o tim putovanjima, to je ono što želimo da čujemo od vas. Naprosto ljudi kažu ne mogu baš sve da nabavim, ali bez čega nikako da ne krećemo na put? Znači, nešto što se očekuje na putovanju da mogu da se jave stomačni problemi, jer promenom sredine možda se menjaju navike, možda se jede i neka hrana u hotelu koja je drugačija nego što je uobičajena. Javljaju se stomačni problemi, pa su zato i probiotici, recimo, neophodni u svakoj toj putnoj apoteci. S druge strane, su mogući
alergije koje se javljaju izazvane suncem ili tim nekim drugim agencima sa kojima se ljudi ne skreću svakodnevno. Znači antihistaminik za tablete koje mogu da se popiju ili kreme za mazanje već ujeda, odnosno nekih osipa na koži koje se javljaju kao alergijska reakcija. A s druge strane, znači imamo to u vezi sunčanja, uvek je moguće da se javi neka temperatura ako dođe do sunčanice, odnosno prevelikog izlaganja visokim temperaturama. I analgetici, odnosno antipiretici su deo te putne apoteke. A evo sada su krenule i ove đačke ekskurzije, izleti i sve to. Šta savjetujete vi roditeljima kada su deca u pitanju? Da li možda prečesto posežu za nekim lekovima, daju i unapred pre nego da krenu deca na putovanje? Šta vi tu savjetujete? Pa za sve to je potrebno strpljenje i da se ne diže panika, znači svaka situacija je rešiva. Potrebno je samo da se deca recimo ispregledaju ako su bila boravila u prirodi, posle toga da slučajno nema neki trag od ujeda krpelja. Za temperature samo se skida temperatura daleko od antibiotika, jer mnoge te infekcije i situacije su prevaziđene na taj način što same spontano prođu. Tako da, što se tiče samog putovanja, da li je neophodno deci davati pre putovanja, za vreme putovanja neke lekove zbog mučnina i tako? Može ko ne podnosi vožnju, oni kupuju tablete, recimo da to bi bilo šteta kad krenu tu ekskurziju i koja je jednodnevna da im bude upropašćena zbog toga što imaju mučnine. Postoje tablete koje se piju za vožnju i da im to olakšaju. Probiotik je moguće i može i poželjno dati preventivno da se eto zaštiti stomak, da ne bude nekih propratnih poteškoća na tom putovanju. Ili dolaze sad roditelji baš u ovom periodu da kupuju te lekove ili da uzimaju na recept? Jeste. Znači to je nešto što se kupuje kao priručna apoteka i imamo svakodnevno posetioci. Šta još naši sugrađani, naši Vranjanci najčešće dolaze da kupuju? Pa sad su trenutno redovne terapije koje oni uzimaju i krenući ovo što se tiče odmora i sve što im je neophodno. Nekad idu na neke duže odmore, pa im je potrebna neka veća količina da se obezbede za nekih 20 dana. Znači, to je nešto što redovno. Ovde smo možda pogranično mesto, pa dosta ljudi dolaze da spavaju na putu prema moru i vrlo često sve sete da su nešto zaboravili da ponesu i onda imamo i takve pacijente koji dolaze kod nas. Da, imali smo prilike prošlog leta da razgovaramo upravo sa tim ljudima koji su u tranzitu do Grčke i svrate ovde kod nas i dobro je što smo snabdeveni svime, rekla bih, šta god da potraži. Jeste, mi smo dobro snabdeveni, imamo dobru saradnju sa građanima iz Makedonije koji tamo imaju neke deficitarnosti, oni nas kontaktiraju putem mailova ili ovih društvenih mreža, znači dogovaramo se i da budu spremni, ti lekovi koji su njima neophodni dolaze po njih obično vikendom, tako da i sa njima imamo lepu saradnju. Ovo prvi počujem i baš mi je drago što ovo prvi počujem, ovo je zaista novina. Dakle, i naši prijatelji Severne Makedonije ovde pazare lekovi, to je svakako dobra priča. Razgranata je apoteka, mnogo apoteka imamo, je li tako? Što se tiče gradske apoteke, mreža je velika. Jeste, velika je zato što mi držimo na celoj teritoriji. Mi u svakoj opštini, mislim, osim Bujanovca, koji je izašao iz naše mreže, imamo svoje apoteke. Znači, mi brinemo i o svim građanima koji su po selima u okviru tih drugih opština. Nosimo lekove i u ona sela gde ima mnogo malo ljudi. Znači, mi nismo ih zaboravili i pratimo ambulante i rade lekara i tako da oni koji dođu tamo budu pregledani, dođu i do lekova, da ne moraju da dolaze u grad. Ima često u selima ujeda krpelja sada u ovom periodu? Pa ima, ne možda često, možda su oni i izvežbaniji, pa to nekako i reše sami, što nije naravno preporučljivo, ipak je bolje da to pogleda lekar.
Ali ima, naravno, i sad moguće da va krenu neke zmije i svašta nešto, znači to je deo svakodnevnog života. Jer... Ste imali sada ovih dana nešto, kada je bilo ono toplo u aprilu, nešto da se neko žalio da je ga je ujeo neki gmizavac? Pa nismo, ove godine nismo, uglavnom ujedi krpelja. Mnogo nam je drago što smo popričali i evo, baš mi je drago što čujem ovu novinu da snabdevate ne samo naš region, nego i malo dalje preko granice. Pa jest, znači to je već možda u zadnjih godinu dana intenzivnije, ali radimo s njima, imamo lepu saradnju, što stvarno stalno kontaktiraju i vraćaju nam se isti ljudi, oni su čuli za nas i tako dolaze opet. Mnogo hvala i hvala na svemu ovome što eto imamo gradsku apoteku koja ima sve. Za razliku od nekih drugih, gradska apoteka ima sve što je potrebno. Naravno, znači mi ne pravimo razliku i da nam je marža, odnosno zarada od tih lekova prioritet i da držimo ono od samo od čega imamo najveću zaradu. Znači mi držimo i lekove koji imaju 4% maržu i 6%, ali i ono od 12% više. Znači za nas su svi lekovi isti i pacijenti, naravno gledamo da ih sagledamo. Zato je važno što imamo gradsku apoteku. Hvala mnogo na razgovoru. Hvala i vama puno. Evo, poštovani gledalci, čuli ste, zato je važno što imamo našu gradsku apoteku, što zaista su fokusirani na zdravlje ljudi, a ne samo na kozmetičke preparate ili na neke skupe stvari. I eto, čak i naši susedi iz Severne Makedonije se ovde snabdevaju lekovima. I mi vam želimo da ne zaboravite kada krećete sada na put, da ponesete, ovde dakle u apoteci ima sve što vam je potrebno za putovanje, ali i svi oni kojima deca ovih dana odlaze na izlete, na ekskurzije, borave u prirodi, dakle evo jedan apel, proverite decu kada dođu, skroz pregledajte im kožu, kosu, sve, upravo zbog onoga o čemu je pričala direktorka, a to su ujedi insekata, krpelja i svega ostalog što se nađe u prirodi. Evo, koleginice, to je bila naša priča iz naše apoteke. Hvala Suzana tebi, hvala tvojoj sagovornici. Čuli smo i kroz ovo uključenje dosta korisnih saveta, dosta informacija i naravno pridržavat ćemo se svega što smo čuli i iz ovog razgovora, ali i sve što se tiče našeg zdravlja, ali i predstojeće letnje sezone i letnjih odmora. Tako da dugo ćemo i još ćemo pričati na ovu temu. Posvetit ćemo vreme naravno ovoj temi.